Dobrodošli nazad, 8 sati i 34 minuta. Da ponovim još jednom da se danas, 21. januara, obeležava Internacionalni dan zagrljaja. O tome strogo vode računa đaci gimnazije Svetozar Marković i oni to već nekoliko godina obeležavaju na Trgu Kralja Milana tako što nude besplatne zagrljaje. Sa nama su ovoga jutra Jovana Kostov i Katarina Radosavljević. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro. Zašto se ova tradicija nastavlja? Dobro prolazite ili vam se sviđa? Pa, kao i prethodnih godina i danas obeležavamo Svetski dan zagrljaja. Upravo zbog toga, zato što iako prolaznici koji žure, iako im je hladno, mnogi zastanu i u stvari dobiju taj besplatni zagrljaj. To nama znači koliko i njima, prenosimo neku pozitivnu energiju. Kako reaguju ljudi? Naravno, vi ponudite, pa ko prihvati, je li tako? Kako ljudi reaguju kad ih zaustavite? Jel se čude, jel se smeju, jel znaju uopšte? Naravno, oduševljeni su, zato što to nije nešto što se dešava svakog dana. I činjenica je da ljudi ne dobijaju svu tu ljubav koja treba da se dobije, tako da su svi srećni i baš se raduju tome. I tako i nama je baš drago što imamo tu čast da budemo danas u 12 sati u centru i da delimo besplatne zagrljaje. Koliko vas će biti na trgu? Pa 13 učenika. To je iz više razreda ili kako? Kako ste se podelili? Ko je hteo? Da, pa uglavnom iz druge, treće i četvrte godine. Biće i raznih porukica koje ćemo da delimo ljudima i tako. Dobro, sad to nije loše na ove hladne sate, malo da se zagrlite, pa nije loše da se ugrejete, ali šta psiholozi kažu, koliko je važan zagrljaj i koliko zaboravljamo možda na važnost zagrljaja? Pa upravo kao što je Jovana već rekla, danas ćemo da delimo te porukice upravo sa tim činjenicama. Sa činjenicama kao što su da tokom jednog zagrljaja opuštaju se mišići, prenose se pozitivna energija, koliko je zagrljaja dnevno potrebno, koliko minuta u proseku dnevno je zagrljaja potrebno. Tako da pozivamo sve građane koji mogu da dođu danas u 12 časova u centru grada da dobiju te porukice i naravno besplatan zagrljaj. Dobro. Je li vama to nekako zabavno ili koji je ovo put da organizujete deljenje zagrljaja? Pa ovo je sad već četvrta godina kako se organizuju ti besplatni zagrljaj i nama je naravno mnogo velika čast što smo deo svega toga. Je li vi dobijete neku pozitivnu energiju? Da, naravno. Tako što drugi činimo srećnim. Da, jeste u školi, vam je opravdan izostanak. Da, naravno. Izvinite, danas je dan zagrljaja. Da, naravno. Odsutni smo, je li tako? Da. E pa dobro, dakle još jednom u 12 sati na Trgu Kralja Milana učenici gimnazije delit će besplatne zagrljaje. Nešto ste poslednjih dana baš aktivni kada je reč o tim zanimljivim i humanitarnim stvarima. Videli smo da ste juče pomagali u skupljanju hrane za životinje u zoo planetu. Je li ovo vreme nekako vam nosite to angažovanje da pomažete? Pa učenici naše gimnazije su stalno angažovani u raznim organizacijama, u raznim akcijama, tako da ne samo ovih hladnih dana, već i ta želja. To je normalno kod nas u škole. Jeste li vi učestvovali u skupljanju hrane za životinje? Jesmo, jesmo. Šta se skupilo? Pa uglavnom učenici su išli od odeljenja do odeljenja i davali su novac i tako smo skupili baš dosta para za to. Dobro, kupili ste ono, pretpostavljamo, granulice, povrće, šta životinjice jedu. Jeste bili gore? Mi nismo, ali bili su učenici, oni su... Dobro, ima li još nešto? Šta sledi posle zagrljaja? Ili odmarate? Pa, za sada još... Sad će raspust. Da, raspust, pa posle raspusta nauk nije bauk i tako. Dobro. To se već zna. Biće, dakle, aktivnosti, a usput škola ne sme da trpi, tako, učenje nikako. Hvala vam puno što ste bile gošće ovde. Dakle, još jednom, besplatni zagrljaj bit će vam ponuđeni danas na Trgu Kralja Milana. 13 učenika gimnazije Svetozar Marković bit će tamo da obeleži Svetski dan zagrljaja. Ukoliko to niste znali, eto informacije za vas. Zagrlite nekog voljenog danas, bit će vam sigurno lepše, popravit će vam raspoloženje i dati neku pozitivnu energiju.